Radni sastanak je protekao u jednoj vedroj atmosferi. Mi smo državnoj sekretarki izložili naše uslovno rečeno probleme, potrebe, sve ono što bi život građana učinilo kvalitetnijim ukoliko bi došlo do neke saradnje, a ja sam sigurna da hoće. Državna sekretarka je vrlo raspoložena i vrlo joj se dopadaju naši predlozi. Ja sam sigurna da će založiti sve što je u njenoj moći da bar nešto od onoga što smo mi predložili ili urodi plodom. Vaša radna poseta se nastavlja, idete u najlepši deo možda Srbije, u podrodnički kraj, u Jarmenovce, to su Vojkovci i ostala sela podrodničkog kraja. Šta ćete tamo pokazati i našoj gošći? Našu gošću ćemo prvo odvesti na Oplenac da posetimo dečji festival koji je u toku, zatim ćemo se uputiti u Kraljevsku vinariju, jedan od bisera turizma i uopšte Topole, a tek onda ćemo otići u Jarmenovce, tamo će državna sekretarka videti jednu od aktivnosti turističke agencije, sve prirodne lepote i sve ono što tamo može da se vidi, od prve kafane do hotela u Jarmenovcima, tako da vidjet će se puno toga i ja verujem da će državna sekretarka otići puna utisaka kao što već i jeste. Pa prvo pomislim na mesto koje je kulturno i istorijski jako važno za čitavu našu državu. Jako mi je drago i jako sam srećna i počastvovana što sam juče bila na vašem danu opštine i što sam danas ovdje, što ću imati priliku eto da posetim sva značajna mesta. Mi smo razgovarali o svim turističkim potencijalima, problemima i svemu onome u što je važno da se uključi država Srbija i moje ministarstvo, tako da ću ja apsolutno dati sve o sebe da ovo mesto, Topola i Oplenac dobiju mesto na turističkoj mapi koje zaslužuju, a zaista zaslužuju da se nađu u samom vrhu. Ministarstvo turizma i omladine jeste prepoznalo seoski turizam kao veliki potencijal Srbije. Ja se apsolutno sa tim slažem i mislim da jeste jako važan i da treba što više da se razvije. Mi jesmo imali konkurs, dobilo je jako puno seoskih turizama subvencije države i ja verujem da ćemo mi u narednom periodu nastaviti sa tim i da ćemo imati konkurse koji će dalje da podržavaju seoski turizam, jer naša Srbija jeste najlepša i seoska domaćinstva i seoski turizam jeste zaista ono u što trebamo da najviše možda i ulažemo. Jeste, slažem se sa vama potpuno, ovo je jedan deo Srbije koji je zaista predivan i vi ste zaista divni domaćini, tako da ja uživam i evo jedva čekam da nastavim svoju današnju posetu o divnoj Topoli.